Zastrašujući prizor dočekao je Milića Botorića iz opaljenika kod Ivanjice, kada je nakon jakog praska istrčao iz kuće da proveri šta se događa. Pet ovaca ležalo je mrtvo pokraj ograde, a obližnje drvo bilo je spaljeno od udara groma. Kaže, sve se dogodilo u par minuta. Padala je sitna kiša, pa su supruga i on izašli iz malinjaka da popiju kafu dok se ne razvedri. Ništa nije nagoveštavalo da će biti jakog nevremena, a ponajmanje grmljavine i udara groma. Počinje da rosinja kišica. Kišica rosinja, nije grmilo. Tamo neđe dalje, jednom za grmlje, mi pobegnemo u kuću. Kad je pljasak sinuo, cela je kuća obasjana. I taj jedini put samo je zagrmilo jako. I puklo i ugasi se televizor. Ja samo kažem, crče televizor. Izađem pred kuću, čujem ja riču krave. I kokoške, kako ću, ko da je nešta nosim. Ja ispadnem i sumnjivo, ovdje provjerim prvo u štavu, krave stoje normalno. Ja ovdje dve ovce vidim, ako ovdje pod bregom, a oni nema. Ja gledam dole u jabuke, reko, dole su mene ovce. Kad se ja nadbirim, pet, sve. Sve jedna preko druge se prebacao. To je nešto neopisano. Kad ti vidiš naduvene ovce i mrtve i ove dve ispuštio, oni tamo došle kući. Samo gledaju tamo i plaše se, prosto i one. Ovo je samo jedno zagrmao, ništa više. Jedan komšija je baš bio dole čak u šumi i on pita... Šta je se jedno desilo, kaže, gore, i ono je selo prebacilo, kaže, vatru. Ja sam video vatru i onamo. Kaže, ja sam umalo ušao i nisam pretorio. Milić je stradale ovce zakopao prema uputstvu veterinara, a nakon toga se obratio i lokalnoj samoupravi za novčanu pomoć. Botorići kažu da je šteta velika jer su osim ovaca ostali i bez planiranih jagnjića, ali opet sve je dobro kada nije bilo ljudskih žrtava.